Studia. Idem o. Doi de gas, stai aici. Dar o mai jebe stona. Voi mi se pe stai trepudă și de ce care ne mai e, ok, smir, se dis. Eu vidim, aș dași sau? Primi eu e, ne mă să-mi se cumpă. Umbră eu. Vai, gracia. Dobro, ajde, sad jedan. Ajde, še primitaj, brzo. A ja, pa da, jesam, ali... Samo još treba nekoliko udarca, pa da mu skinem masku. Ak nismo, ne znam. E, ti ćeš ga puknut, pa ću ga ja puknut. Mhm. Ili hoćeš obrnuto, ajmo da rađe obrnuto. Prvo ti pukni, pa ću ja, zato što da ti ne bi... A ti, ak ti promaši da ja mogu puknut. Ček, nemoj još, nemoj još. Okej, ajde, tu ću ja, kroz prozor sam. Nema razbijenije. Aha, nije ovo, ja sam mislio da je... Ma ne to nego, da redu čekam sa puškom. Makar mislim da je ovo sve doslovno i usporeno, tako da. Tako, ajde mi sjedi, da te puknem točno u glavu. Dobro, nije baš bilo točno, ali nije bilo. Mačka mu je pala, jel ga? Da, znam je, imam ju. Zadrži ću ti je. Kad, a ne, ja se bojim izaći. Ba daj, ajde. Dolazi, ne, zapravo nemoj izaći, oružje. Mene lovi, dobro je. Tako je, e, ovako, treba biti pravi Tommy. Kao ja. Bilo ko igra. Kuća mu može biti ili dolja? Da, ja vidim. Nisi pogledao, Karlo, možeš mu autom pobjeći. Ja pusti sad auto, ajmo spasiti sve igrače. Da, ideš van. Da. Ček, ne vidim ga, mislim da ide prema meni. Ja ga vidim, ide prema tebi. Ja ga udario za ovih pola stamina. Why would you die? Ajde, izađi više iz te kuće, koliko ti treba, ja te čekam. E, kreni ispred mene. Tu budi ispred mene. Aha ne, to je Chad, krivo. Ovaj tu je baš ono... pamet. Ajde, moramo budu kuću čići. Pa da, trebamo, ajde, ja tebe čekam, ajde. Ja mislim da bi bilo bolje da se zamijenimo. E, mislim da reći da sam se ipak ja zeznao, mislim. Samo malo. Ajde, odi ovako. E, pokupi oružje, ja ću pušku. Požuri se. Dobro, živ sam, ajde. Di si? Ajde, jer će se moći ukrenut da te ne udari. To. Ej, pazi samo na njegov shift. E, sad njega lovi, ajmo. Ne. Shift, nije, dobro je, ajde. Polako. Što mi reći da ne bi bila neka zamka ispred mene jer gledam u njega. Pazi, shift. Mislim da se zeznao, mislim da je otišao još ravno. Ili nije? Je živa, jer imaš sprejeve? Nemam. Dobro. Jer ćeš tlačava puno. E, tu bi trebali skrenuti. Da ga puknem ili ne, brzo reći. Nema još, ispred kuće ćemo. Dobro, onda skreni tu. Tu me negdje kuće. Samo ravno idi. Da, znam, odi tu, ovako, desno od ovog kamena. Ej, pazi, gađa noževima. Stani za staminu. Okej, sad, kreni. Ja sam se da neće iskoristiti shift. Ne, tu mu nije, vidim da je već ova ograda od groblja, pađi. I neka zela policija to. Ja ne znam gdje li... Mine, neka rola dođe! Di si? Dobre, tu sam ja. Pukni ga brzo! Uf, puknuo mu u noge, već sam mislio da ću promašiti. Aj, uđi u kuću. Sa bilo koje strane. Pa baš nemaš ući. Aj, uđi tu, uđi. A ne, to je neki drugi igrač. Shift pa se bodeš. Nada, smiri se. Nije fair kad mu otvorio vrata. Kako mu je otvorio vrata? Vrata su bila, otključena. On mu je otvorio. Vrata su bila, da, dobro, je, otvorio je. Znači, sad moramo ići skroz dole, moramo ići. Da, upravo tako. A bilo bi lijepo od njega da stane na ovu zamku. Ček malo, daj budi tu. Ne želim da mi ovaj, a ne,
Deci nu da mi la ceapă, uzi mai nouă, bilo šta, jer želim malo promijeniti. A dobro, ajde, ajde, kreni, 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 vidim da ne lovi nas. Pa zato. Čujem muziku. Aha, čujem ju ja, cijelo vrijeme. Idemo, idemo ovdje, idemo ovdje, nećemo tamo ići po cesti. Šip, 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 šip. Hvala. Što si rekla. Dobro, nisu baš trebalo ući kuću, ali dobro. Lik u hoda usporeno da usporeniji ne može. Bravo, bravo, sad ću te ubiti. Trepku stavljam. E, odlično. Jer jesi? Bolje bi ti bilo da jesi zato što je ovdje. A ne, nije. Čekaj, kada ovaj će da umre, da bez veze? Udri ga. Ništa to. Fail. Kad stanem trepču ga. A koliko treba je, ja bi već izdala sam. Sad sam ga ja udalje. Ne, zato što želim da stanem trepču pa ću otići. Znaš šta, ja se trebam healat. Tako je. Sad nemam sprejeva. Ej, imam sprej, zabrala sam ti reći, imam sprej. Dobro, okej, super. Ajde, uči. Ne ti, Karol, neću isu. Znam, neću ja uči, nema šanse. Ali ovaj će ne odustaj, gle, ubit će ga. Neću. Pa ja više to 150 level. Naravno, ali ne znam zašto ona. Go, jadan lik je. Jadan lik. Je stao, je. Ajde, izlazi iz kuće, jesi, jesi. Super, idemo, kreni. Samo da ja vidim na mapi na brzinu. Dobro, okej, okay, vidio sam. Da, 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 čekaj. E, odi tu, nemoj, nemoj, čekaj malo. Aj, odi tu lijevo. E, tako je, da. Jesi ti tu ubila, možda, ili ne? Ne. A? Naravno! Ko je to da pogodim, 150 ili? Uuu, vidi ti to. Ajde, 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 požuri se. Koliko sam ja bih potrošao pol stamine, what the fuck? Ej, smiri se. Rekao sam da tu. Uff. Naravno. Iza nas je. Kad uđeš u kuću, aj, samo uzmi džemper, nemoj mi uzimat ono drugo. Sjekim. Reci kad mogu. Pa, kada dođe tu. Ne još. Ne još, ne još, ne još. Sad, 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 sad. Mother is talking to you, hej, hej, hej. I bam, gotov si. Gledaj, taman pred Pamelom, to. Gledaj, Pamela tu gleda. Joj. I idemo završiti udar. Bam. Al točno ispred Pamele. Koja slučajnost je. Šta je ovo? Okej. Ovo je kako izgleda ispred Pamele. Isus. I gledaj ovi ključevi koji si ti bacila. Isus, ti gledaj mene. Bože. Srami se. Srami. Bože. Dobar meč. Da, slažem se. E, ovi, ostaje živo ovo što prestila. Molim. Ma nije, to je onaj gambero koji nije. Samo ovdje da vidim. Jedan ok, sad izašao iz meča, onda neću vidjeti. Map je ostan. Map, onda je, a da, onda je to taj igrač. Valjda. A mislim, čak i je. Ja.